bio je jedan sastanak sa predstavnicima vlade, gde je dogovoreno da se formira radna grupa od predstavnika boraca i predstavnika vlade Republike Srbije. U toj radnoj grupi sam i ja, u ime boraca, i tu će da bude nekih 30 predstavnika boraca iz cele Srbije. Šta je tema? Tema je, znači, donošenje zakona o borcima, to ću poslije da vam pojasnim, i isplata ratnih dnevnica koje nisu isplaćene. Šta će biti isto tema na tim sastancima i dogovor? Znači, mi smo jedna kategorija, a ima tri kategorije boraca, kojima nisu isplaćene ratne dnevnice. Prva kategorija je ljudi koji nisu naplatili ništa, to su oni gradovi van ovih 7 nerazvijenih opština, znači oni nisu naplatili ništa. Druga kategorija smo mi, koji smo podigli socijalnu pomoć, neko po tom kriterijumu 50%, neko 100%, neko manje, neko više, zavisi od broja dana ko je koliko bio na ratištu. I treća kategorija je oni koji su podigli ratne dnevnice putem sudskih presuda. Njih je u Srbiji oko 40.000, što mi znamo. Znači, prosek je bio u to vreme kada su naplaćivane ratne dnevnice putem sudskih presuda oko 5.000 evra pojedinačno, po presudu. E sada, šta se dalje dešava? Na tim sastancima i na tom sastanku koji je bio, znači mi za ovih 7 opština tražimo, što će država morati da ispuni, da nam se doplati svima do visine 5.000 evra, to je negde sada oko 600.000 dinara. E sad, da vam pojasnim još, među nama ovde ima neko ko je podizao 100% po kriterijumu tu pomoć, neko je podizao 50%. Oni koji su podizali 50%, znači oni će imati pravo do tih 600.000 dinara. Mislim, to će da zahtevamo i držat ćemo se toga. To je naš zahtev. A to zavisi sve od vas. Oni koji su podizali 100%, a podigli su, na primjer, bio je 50 dana na ratištu. Znači, on će imati pravo i za njega će da tražimo do 600.000 dinara, da svima bude isto isplaćeno. Jeste me razumeli? Ne. To je naš cilj. I težit ćemo prema tome. Ali to, još jednom ponavljam, zavisi od vas. Ja sam vas pozvao još danas, šta će mi biti potrebno. Morat ćete da potpišete ovlašćenje meni da mogu da vas predstavljam gore. Jel da bi to sve bilo validno i pravno potkovano. To ćemo da krenemo sa tim potpisivanjem ovlašćenja, neće ništa vam treba, samo lična karta i da potpišete. Da bi opet ja imao gore crno na belo da sam vaš predstavnik i da mogu da pregovaram u vaše ime. Ovo što sam vam rekao, znači tako ću da zastupam vaše stavove gore. Mi ćemo ovde oformiti jedan tim koji će da, na primjer, mi ćemo da se sastajemo, da ne bi se svi sastajali ovako i da, razumete, ljudima pričamo, jer to je i nemoguće i mnogo je teško. U tom timu će biti ljudi iz Kuršumlije, zastupljeni iz svih naselja i iz sela. I ti će ljudi poslije da prenose učesnicima rata šta se dešavalo na sastancima i šta se dešava gore na tim pregovorima. Ali kad bude nešto bitno, ja ću da vas pozovem i lepo u nekoj većoj prostoriji da svi čuju, da znaju šta se dešava u narednom periodu i šta će da se dešava na tim sastancima.